Pa sam prilaz ulaza u ambulantu je bio, ajde da kažem, vrlo katastrofalan, jer to su bila neka stara teraco, ako tako mogu da kažem, stepenište koje su vremenom od zime, od mraza, od soli koje se bacaju izuzetno propali zbog dolaska starih i bolesnih ljudi i naravno dolaskom majke sa decom koje su ovde, bilo je velikih problema, mi smo uradili gelender, ali bilo je problema klizanja i dosta povređivanja i dosta je starih lica palo i povredilo se. Došli smo na tu ideju da je ambulanta, odnosno ova zdravstvena stanica, od izuzetnog značaja za meštane Zazanja i da taj prilaz, kao što smo promenili ova ulazna vrata od PVC-a, smo ih uradili, da taj prilaz krenemo da sređujemo. Sad ćemo uraditi ovaj prvi deo, vidite i sami, a drugi deo će biti gelendere ćemo u potpunosti da opšijemo nekom mrežom ili već šta bude bilo i uradit ćemo ove pločice. Da li će moći pločice odmah sada da se rade ili već šta drugo treba da se radi, vidjet ćemo, procenit ćemo, zato što je taj period zimski takav kakav jeste, ali smo započeli to i nadam se da ćemo u potpunosti i završiti ono što je započeto. Pogledat ćemo još šta je to što je neophodno u ambulanti, unutra, ako bude bilo nešto neophodno sa predstavnicima Doma zdravlja iz Smederevske Palanke, odavde iz Zazanje. Inače, ovde zaista dnevno u dve smene kad se radi bude i do 150 do 160 pregleda za meštane Zazanje, tako da je ovo izuzetno značajno i da stara i bolesna lica kad dođu da jednostavno budu sigurnije.